Ja sam pozvana da igram ulogu stare štrige. To je štriga, znači veštica. Ova veštica je neka metafora ili simbolika neke metafizike i energije i emocije koja se na tom ostrvu događa. U najlepšim prirodnim lepotama tu se veliko zlo odvija na samom ostrvu. Štriga, stara štriga, to jest ja, dolazi u stvari da raščisti to zlo, da podeli pravdu. Ta uloga nosi i sve više nosila, počev od one perike koju sam dobila, ja sam nekako na jedan put ušla u tu metafiziku koju stara štriga nosi. Ja volim taj teren, to je malo bergmanovski teren. Znam da ima tu trilera puno, da je to krimić onako, da svašta tu ima, ali ono što je tu dragoceno, to je to što je nerazumljivo, a što je u stvari prisutno, ta energija koja se pojavljuje u toj celoj seriji.